veoma značajna kamera. Čestito koji je otvorio utakmicu, a Darko Trbić za veliku borbu u sredini terena. Odlučio ovaj moj gol, kada smo otvorili, odmah smo krenuli bolje da igramo i naravno i bolje, sve smo bliži kvalitetnoj ligi i ulasku. Dare, ovo je utakmica u kojoj se vi, da tako kažem, salazite, naše su tu vaši vršnjaci, ali vi smo svi, rekao bih da pomažu. Pa da, bilo je teško, ne znam. Počeli bolje da igramo. Šta očekujete dalje? Jeste bodovna razlika, oni imaju i više utakmica, rešit će meč u Mrštenu? Pa da, rešit će meč u Mrštenu, pokušamo celu ekipu i da pobedimo. Borit ćemo se. Ovo je prilika da ova generacija na neki način je ono što je izgledio pobred Radničkog Gornja. Mislim da možemo. Spremni se, Nedelje. Spremni se. Spremni se. Ajde, srećne. Hvala.